Drama u Eliti 9 tek je počela, a ime koje najviše odjekuje jeste Asmin Durždić. Njegov ulazak u reality odmah je podigao buru, ali ne samo među učesnicima, već i napolju. Naime, oglasila se Stanija Dobrojević. Ona tvrdi da uopšte nije znala da Asmin planira da uđe u elitu. Dodaje da ju je iznenadio, ali i da je za samo 24 sata uspeo da se fantastično snađe i da vodi svoj šou. Ipak, Stanija otkriva i drugu stranu medalje. Priznaje da od Asmina trpi teror, da je često ljubomoran i da ume da je kontroliše. Kaže da se plaši njegovih rasprava i nada se da će imati kočnicu kako situacije ne bi eskalirale pred kamerama. S druge strane, Asmin ima potpuno drugačiju priču. On tvrdi da Stanija ne želi da on loše govori o Aneli, bivšoj partnerki i majci njegove ćerke, i priznaje da je ljubomoran, ali smatra da je to normalno. A onda na scenu stupa Aneli Ahmić. Ona poručuje da Asmin uopšte ne mari za njihovu ćerku Noru, da nikada nije pokazao interesovanje i da ima dokaze za svaku svoju tvrdnju. Zbog toga ga je javno napala i stala uz svog trenutnog partnera Luku Vujovića. Sve ovo stvara eksplozivnu situaciju. Stanija napolju šalje upozorenja. Aneli napada iz svih oružja, a Asmin pokušava da se održi u igri dok ceo region prati svaku njihovu reč. Da li će Stanija zaista ući u elitu kao što se šuška? I šta će biti kada se sve troje nađu pod istim krovom? Jedno je sigurno, tek sledi pravi haos.